poslednja emisija treće televizijske sezone Ispuni mi želju. Ponedeljak, 1. avgust od 21 sat, ekskluzivno na našoj televiziji. Moj dobri anđele, moj dobri anđele. Snežana Đurišić uz orkestar Aleksandra Sofronijevića. Ne propustite emisiju prepunu sjajnih pesama uživo, priče o detinjstvu, muzičkim počecima i karijeri koja traje više od 4 decenije. Bez muzike definitivno ne mogu, jer je to nešto što mi je prvo Bog dao, hvala mu, a drugo, znam da to jako dobro radim i prosto ne znam ništa drugo tako dobro da radim. Ekskluzivno, Snežana Đurišić u emisiji Ispuni mi želju.